Vučića. Ušao u sobu i obesio tašnu njegovu, što nose tašne, lepe. Ak tašnu, Da crnu. bome na ekse na duvar. Pare bre, ima da I pošao vamo oko šporeta i seo na malu stolicu. I otud mu prsnu Žiška, deda zalaga. I prsnu Žiška njemu na pantalone. Ja kad nisam crkle, žao mi njegove pantalone, pa mu trlja, pa još sine, a on mene ovako. I ovo moja bako. Živi sve, tako se. Vučića si sanja. A? Vučića. Nije to ništa. Aleksandra. Da. A dedu zvao Vučić. Zvao neka žena. Priječi kako te zvali? Zvalo se neka žena kao na telefon. Snimak. Kaže, Imate razgovor sa Vučićem. budite na veze, kaže, imate razgovor sa Vučićem. I Vučićev glas na premenu. Pa to snimljeno. Snimljeno pa za sve. I on onako kaže, pozovi tvoje prijatelje, tvoju rodbinu, kaže, budite da bude zemlja u redu. Pa jeste, sve ni dao. Pa misliš da te baš on zvao? Žao mi, duša me boli, ko izgubi, ja ću da kukam. On je rekao to, na primjer, na snimku jedne. Da, i oni pospuštaju. Oni puštaju. I od crno dela ja ću da plaćam, pa ću da crknem ko izgubi. Svašta je, pa što to ti žao? Pa gde ja kad ću da imam ovakvog predsjednika u životu? Ja imam 72 godine. Kad će da imamo i kad smo imali ovakvog čoveka? Prvo dao 4.000 prošle godine, pa ove godine 4.000, pa dao po 12 evra, po 120 evra, pa dao paketić, pa eto, pa voli ga kao tebe, nekog još i više. Svašta. Više ga voliš od mene. Pa nije više od tebe, nego volim čoveka kao moje dete. 100 put da mi je unuk i sin, ne bi ga ovoliko volela. Sve mi je teško ako izgubi. I dole sam se prekrstila i o Bože, daj kako ja mislim, ne mogu da izgubi moj sin. A šta ako izgubi? Ko izgubi ću do crkne, mi nemamo ništa više. Jugoslavija je gotova. Pa šta, neće da imaš da jadeš, da piješ. Neće da imamo ništa, dejo. Vere bake, Đilasota pare. Ja sam volela onoga zabuljenog malog kepeca, kako se zove onaj Vuk. Vuk je demo sve živo. Volela sam ga isto ki moje dete, Vuka. Jeremić. Kad on najgori spavrđa, pojeo ponagrdio. I znaš šta, Vučića volim 100.000 put da mi je unuk, sin i pravnog da mi je ovoliko da ga volela. Blago ga volim. Bolje je no Tito. Tito kad umre, ja sam ga brana. I najebali smo kad on umre. I sad ćemo, ko on izgubi, mi nemamo ništa. Krivači ti neki da 100 evra. Dao mi 100 evra mene, 100 dede. 100 tebe, 5. 700 evra smo mi njemu uzeli. Njemu? Pa 2 teleta, pa on i dao. Lično Vučić. Pa njegove pare nam da. Nije bitno čije pare, državne pare, ali on rukovodi da si ti zadovoljan, da ti imaš volju da živiš. Kako da ga mrzim? Nikad. Tako vladara niko da dobije neću u životu i u svijetu. I u svijetu. Pazite šta je baba rekla. Ideš na YouTube.